Pozdrav svima, ovdje su prim, nekako sigramo ponovo heroja Luje, ostalo još par heroja da probamo koji su ovi rotaciji, pa ćemo da imamo kog ćemo sad da igramo. Prošlo dva puta imamo neki losing streak, nismo nešto baš dobro proveli. Ovo Uther, ovo je onaj support, ima ovaj neki gitarista, i ove smo igrali, jel tako? Da li da uzmemo Uther ili šta radi Uther, ajde imamo baš, ovaj put ću pogledati odmah, heal and ally, to mi ne treba, heal allies, stun and damage enemy, when killed Uther, when te... Baaa, neću da healam bre, idem da ubijemo, da ima šta kaže ovaj. Dash to an area, stunning, damaging, knockback, stun, regenerate health, after using ability, temporary chaos, može, može, igram ima, ajde. Ova krava neka. Neki svira neku gitaru. Malo mu je pokidana ova sekira, gledaj ova rupa. Morat ću joj prijaviti to kao bug, ima rupu u sekiri. U naoštre malo. Mada ovo nije ovo sekira ili gitara, šta je ovo? Pola, pola. Će mi opet tražiti tim 200 godina. Kao u ilo helu sam nekom, jao. Sad mogu da pogledam hero info, da ima šta kaže. Nešto energija, stun i damaging enemies, dobro. Knockback, stun i damage, dobro ima stanova koliko voliš. Ovo je pasiv, da ima šta radi ulti. Global leap and slow and damage enemy. Dobro ima damage. Mosh pit. Ne znam da li znate šta je mosh pit. Šutka. Stun nearby enemies forcing them to dance. Ovo je vratno bilo ono kad je ona krava, ako se sećate, u pre dve epizode. Kad je bacila meni oko fontane, kad nisam mogao 5 sekundi da se pomera. Vratno je to bilo to. Ćemo za talente da uzimamo, uzit ćemo ovo sranje, vatru. Ability cause area damage, može. Dobro je dobio mosh pit, može, odlično, na 10. level. Čekaj, šta plaćam? 5 evra, talena da otključam 5, 6 evra. Da li su oni normalni, znači svako je ovaj, treba da platim 6 evra da bi otključio jedan talenat. Koja je ona vlakuša, koja je ona vlačenje para, vrate, bit će pay to win igrice, tada. Kupiš bolje talente, a? Da im šta radi ovaj, čekaj, ovo je glupost, ovo je isto glupost. Mix dancing enemy vulnerable, increase damage, but 25% sve kad bacite ulti, ne prijatelje, više pravite damage. Pff, ovo su sve, upgradeujete ulti, brate, gledaj, odvaš da se kupuju. Ne znam kako se ovo otključa u igrici, ali mora na nekom levelu heroja, ali ovako ako može skupit za 6 evra, brate, dođi lik sa, igramo pirata sad, može, dođi lik sa 100 evra, otključa sve živo i on na prvom levelu kida tamo, razbije vas, ne vidim se što vas je snašlo. Jao, Blizzarde, Blizzarde, jao, jao. Jao, Blizzarde. Na LoL-u to ne može, brate, ne možeš ti da kupiš na prvom levelu one rune najjače i tamo za 30 levela, ma koliko para ima. Ne možda kupiš ništa, brate, možda kupiš samo skin. Možeš onaj god pack da kupiš sa herojima, ali šta ti znači heroj ako ne znaš da ga igraš. Ovdje pobeđujem stalno zato što već znam da treba da platim, ja sam široke ruke, ja dam novce kad imam. Tako da ovdje stalno pobeđujem. A one nisam nikad igrao, idemo kako ovo radi. Ovo samo nešto dešava, ja nije ništa veliko. Ovo je, palio sam. Ovo je nearby enemies, aha, okej, a ovo je cooldown 31 health regeneracija, dobro. Da popadem na konja. Ali izgledaju neki heroje retardirano ovim konjima, brate, daj povećite malo ili sredite nešto, ovo je stvarno debilo. Gledaj koliko je krava, a koliko je konjče. Pa ovaj konj bi podlegao tako pod ovom kravom da je to strašno. Da ima još da bik jaše konja, brate, nema nigde. Var da voze neko sranje, ili? Ajde, nema neki mehanički konj, pa ajde. Jadni konj, neće te jaše, neće, poštedeći te. Neke pare, mogu da pokupimo. Bogat sam, ima neki emotes. Da vidimo dance, dance. Evo ga, ima, kao u ovu, ili ima salut. Nema salut, ili ima bao. Nema bao, ili šta još ima? Lau. Neće se me. Oho, oho. Što ja samo idem na jedan lane, brate?
Gde za, gde je blago? Evo me po blago. Sad ću da mu platim, sad ću da mu platim. Oho, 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 i da platim, i da platim. Sad ću da platim, sad ću da platim. Stižu pare, stižu novci, pirate. Evo novaca, evo novaca. Kad mu platim, ovde se promeni stanje na 5. Znači, ko prvi donese 10 zlatnika, ovaj mu. Ovaj napada tamo. Platio sam, dobro je. Ua, sam ih rasterao. Gde još mogu zlato da nađem? Oho, šta ti hoćeš? Ju, vidi ga Diablo! Ne! Ne! Ju! Ju, šta? Bacaju me ko na ringišpilu! Mi su platili oni nešto piratu, nisu ovi si mu dali 4 zlatnika. A, ima, izgubili sva zlato, ja, nasam se zlombavi neki. Gde je fontanica? Evo je. Znači, izginu sad, a? A kako da im pomogu, ja mogu samo da odbacim. E ne, mogu ti pomoći brate, ja bi rado. Odbacio sam ih već. Mi imamo 5 gold i oni 4 imaju. Ovo ne mogu da mi žena prim. Ajde promo, ajde jednom se... Oooo, vidi dvojih. Jednom se živi, ali njih je dvoje. Diablo ima neke dobre spelove, čini se. Znači, vama je Diablo rušao, dođite, pomoć! Pomoć! A, našao sam ih. Vi što rade. I stojimo i sa igrače. Ilo hell. Kako ćemo se zavog obraniti, boga pitam. Sad i oni imaju 5 zlatnika, kako samo. Kule već nemaju municiju, da je moguće. Ali mene je glupavka. Aha, imamo 9 zlata, neko je odno zlata, neko je odno zlata, neko je bio pametan, ovo ima još da ima zlata 1, pa da puca pirat. Da se pirat raspuca. Nema niko zlata. Gde ima zlata? Oho, evo ga zlato, evo ga zlato, drži! Drži zlato, ala gura ili... Gledaj što me nosi, ko dete. Sad ću dobijem jedno zlato. Uzele zlato, uzele zlato, ne! Viš što me bacao ili... Ala je brutalno i Diablo. A moj naši puca, ja neko odnam zlatnik jedan. Ispucao ovaj, ispucao. Ne mane, ne! Mora se recola, ne mane još. A sad ću da pogumim experience, ima ništa drugo. Ovi nas delju, jao, sad su platili piratu, jao! Gde su već u bazu ušli, koji je ovo minut, brate, 5 minut ovi već u bazi, jao, jao. Ilo hell, jao.
Ja imam 4000 experience, a ovi ostali nemaju ni 2500 niko. Kako sam ja ovoliko dobar u ovoj igri? Bro. Choose a talent. Čime ga ogađa? Jel to ima blago ovamo, nema? E, ima, evo ga. Pa kupio sam dva zlatnika, nosim da platim piratu. Čekaj, stoji neko kod pirata, kampo je. Izvolite, gospod pirate. Ovi neće vam platiti. Porušimo vam. Ruši, ruši! Ćeš porušiti po pitavima, ja? Ajde sruši kulu, ne, sad ću da umrem. Sam bio gladan, oši dugim kulu tu. I ja, srušio sam je. I nazad. Oj, moji ginu vam, a, i ne pa ovdje. Joo, drži ih. Idemo konče, idemo. Meni još nije ulti, brate. Glavi svi po 6000 experience, a ovi moji po 3. Ovi ima 5 zlatnika i neće da plati pirata. Ne može prođi kroz drvo, jao. Moram ubijem ove plaćenike. Sylvester Stallone, Jet Li. Ko još ima? Van Damme. Ovi mali Jet Li. I žuti. Možeš ga ubiti? Jaki plaćenici, doktor. Ko će pobediti, ja ili oni, ja ili oni? On izgleda. Može ipak ja. Sam ubijam ovaj sranje koji moji ginu vamo, jaaa, zašto? Evo plaćenika, evo plaćenika. Šaljem vam plaćenika u pomoć, stiže stile sa Stallone. Tako me nađu, a? Dobro, nisu me našli. Sad ću da im bacim ulti. Sad ću da bacim ulti da ih podere. Može i neće. Zašto nema nikog mog? Kako bi to bio lepi ulti, a da se ima tu saigrača neki. Znate bi to bio lepo ulti nego. Nekako se namestili fino. Aaaa, on nije se kastuje već, ja nikog nisam zarobio, jao sam failov ulti, jao, ja sam noob, jao. Zašto nisam pogledao, mislim da će skoči nešto da uradi, sve skače, samo ulti ne skače, jao, koja glupost. Drži ovog dijavla vamo. Dijavlo govedaru jedan. Drži ovog, drži ovog. Opa, ima manji health.
Jes ti baš. Kako sam ga uterao? Evo para, evo para. Ja ću odmah da platim piratu, a vi se zjevajte, pa imam šest zlatnika. Evo pirate, stigle pare! Stigla plata. O, ima tri zlatnika, bit će to tamo. Stigla plata, pirate. A vidu da izustave, a? Sada gdje bijemo? Ja odaraj imam ulti kako bi dobro bilo. Ček, kog bio ovog? Šta? Šta me uvotilo? Zlato! Zlato, zlato, kupi zlato! Ja sad će da mi odmu zlato. Imam ulti, ali se bojim se da ga bacim. Znaš da će me ubiti, ja imam 5 zlata. Što me vlači ova ciganka. Mogu da uletim s ultijem, a? Hoće se ovaj tu ući. Ne, prekinuli su mi ulti, ne mogu da verujem. Jao, gdje je svoj zlato, jao, ne zlato! Vidim, ne mogu da prođem ovdje. Beži, beži, ne daj zlato, ne dam zlato. Moje zlato. Sve zlato, samo moje, ne dam. Ne dam zlato, ne dam, sačuvao sam zlato. Kako su mi prekinuli ulti, ja pojma nemam. Kada sam bio lepo ušetao u njih, kada ono, međutim, ne daju mi ulti nikako baci. Koliko treba, 5, 16, ne moram vam da mu platim. Da čistim ove ovdje. Šta ovo znači ovdje? Ovo je neki veliki boss. Opa, ima 2 zlata, ova ima 3 zlata, Mogu da uletim, a? Daj, šta je ovo? A sam ih naguzio, ej, njih troje, četvoro sam držao i ovi ništa, niko ništa damage-a nije napravio. Kaki seljaci. Ste vidjeli koliko sam ih držao? 4-5 sekundi sigurno. Kako da ih ubijemo sad? Nema čine. Rušili su nam i fontanu i sve. Sad ću ja da poginem, sam spasavao ove. Neću, dobro. A su jači, bože. Udri, udri, udri! Oterao sam Diabla, mada mi to nećeš pomoći. Healing spree, 5 ubistava, a mi to pomaža, ovi sruše bazu skroz. Sri kolem. Iđe da platim pirat, koliko bi treba, 16 zlatnika. Mada dobro smo mi njima zla baze srušili, piratu smo platili. Ajde mu pingujem da odu ovi, a? Idu da plate, idem i ja, idem, trg da platimo, trg da platimo. Sad će doći ovi da brane, a? Ovo ima 11, ovo ima 1, jo, još jako platim, napaš će pirat. Jel mu platio? Jesu, platili su. Ja još ja da platim, ajde plati, plati brzo, ja sad ga mu platim. Platio sam, bravo! Puci pirate, ja opet me u bubu uvatili, ja ne mogu da verujem. Gle, opet 5 njih držim, gledaj o.
Puca pirat, puca. Pet njih drži multi u moj ništa. Roke pirate, roke pirate. Evo pirat puca ovaj kulic. Koliko sad treba? 18 zlata. Jao, 18 zlata. Imam jedan zlatnik. Kako li sam to zaradio? Nije loš ovaj heroj. Ultimo je brutalan, samo ako nemate tim da vas isprati, ništa ne vredi. Rade bossa? Stižem. Ajde na konče, ajde na konče. Pa ripče, ajde, teraj. Stižem drugari, stižem. Njima fali još jedan zlatnik. Ajde, to neće biti ovaj moj. Stižem drugari. Ubili smo ovo sranje, opa, bravo za nas. Dobili smo po zlatnike, ali ko je da bi zlatnike? Kubim ovo, niće nam pomoći, jel da? Moram ići na boda brani, ima i puno tamo. Platili su pilar tu, jao, čekaj šta je ovo? Ima ja da branim. On ne radi nikakav damage, ne radi. Ovi basic atako i ne da su slabi nego. Čekaj da ubijem ovo sranje, ili imam da se ubije? Nema, da kuldam. Uhu, moji su nevađeni da pomognem. A, samo ga utero, jao. Iskusno. Da se biš sa mnom, nejasno. Idem ja da platim, imam 3 zlata. O, ima 5, ja 3, neće biti dovoljno. O, ima 7! Taman. Ja nikog nisam uvatio sranje. Odi dijavlo, odi dijavlo, jači sam, odi dijavlo. Da sam jači, nisam jači. Mrš dijavlo, mrš. Što je, o šta je ovaj pauk? Jao, ne, opet ova buba mrtva, jao, spasi me utere.
Koje sranje, ja, nestalo mi mani. Kako trebaš za pirata, platili smo, srušio nešto. Oho, on smo skinuli nešto, ne znam da se regenuje, da vraća nazad. Ne vraća. Ima ovdje do pirata. Ne znam da ovi plate. Uzet će mu 4 golda ako ga ubiju, ohoho. Zašto ne ideš na konju, jao. Sad kad dođem pa bacim ulti koji nemam, jao. Op, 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 op. Jao da imam ulti, jao samo da imam ulti. Sad ću da umrem, ali nemam zlata, dobre. Nahilo me ovaj. Ne, još sam se dešao i sve, jao. Vidio viš ti mi je zlata, bok ti. Što radi ovaj? Ovi guraju lepo tu. Nemaju još da pirate, ali ima imaju sigurno, vidio sam preko 20 zlata. Ovi ima još 7, jao da. O što te ubitao, šta gledate? Ovi gledaju. Ali jako ovaj Diablo. Ona prestaje da vi, a? A ovaj ne bi se sjetio da pase, da pomogne. Sad će ovaj da pobije ove. Evo ih. Resurrect upon death. Ajde, uzit ćemo to, a? Bolje nego ovo. Da li je bolje? Ma bolje. Da li je ovo sad iskoristilo sranje? Da me resurrector, ali kad si imao 5 sekundi, ne mogu, ne verujem, ne verujem da je toliko glupa igrica. Ko je jači Diablo, ko je jači? Jači si ti. Alaj, jak. Jako država. Gledaj, gledaj, gledaj. Ima zlata tamo. Ovi moji svi pocrkali. Ne fontanica. Popijem malo vode iz fontane. Kako ja da odbranim sada? Al me prevrće lik. Ne znam gde sam. Onda možda bijemo Diabla, ne? Nema tu niko. Što sam ga vio, što, ko me tero? Amez, jao, gde je sad ono da se... Evo ga, dobro je radilo, okej, onda sam se oživio. Ne moš ove ubiti, znači stalno neko mrtav. Se tu tuče neko, ne tuči se. Kako da ih ubim, ja ću baciti ulti, jel? Evo, gledajte, sve sam stanuo, pazite ovo. I ništa. I ništa, ništa živo nisam uradio, ništa. Šta mi vredi stan? Ja, gotovo. Šta mi vredi stan kad nigde damage-a postavi? Ovo smo izgubili opet. Ja, u Ilo Helu se naziva. Kako izaći iz Ilo Hela? Već ćeš valjda pobediti. Ne može. Idem, idem, stižem, stižem. Drži ovo glavom, Munkina, drž ga. Kako si nahilo pola health-a, leba ti. Juš, šta je zlata ostalo? Moram pre me vredi da čekam, da sam na healom. Ubije, ubije! Ubi ga ovaj Darku!
Ajde javlo sad, ajde javlo. Možemo mi to, možemo mi to. Jao, kako je dobar osjećaj ubiti Diabla, i jao, vidiš šta je zlata. Koliko imam zlata, 5. Idem da platim. Koliko ima ovo zlata? 1, ovo ima 2, a ne imamo dovoljno. Ovo ima zlata, ništa. Predaj zlato! U, sad će poginemo. Ima ping, gladno ima, ja otišao, gladno je danger gore, isto ko lolo, gle. Ladno ima, tek sam sam provalio. Gotovo mrtvi smo, jao beži. A ovaj nije platio, sad će izgubit svo zlato, ja kakvi su kreteni. Stali smo tu 5 minuta. Ja mogu neko da backdoorujem, idem da backdoorujem, ne vredi, jedino to možem izvući. Idem da backdoorujem, idem u backdoor. Konj, brzo, teraj! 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 Teraj, backdoor! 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 Neću tići, ja nema sila. Ne, bio sam tako blizu pobedi, trebalo mi još samo nekih 57 sekundi da dođem do baze. Ne vredi, ilo hell, definitivno ilo hell i kriv za sve. Ovo se ne dešava. Koliko sam pobedio, toliko sam izgubio na kraju. Smo dobili bar level, a? Malo mi, fa 10 golda, za ovu sramotu 10 golda, jao. Kako sam dobre ultije bacao, je ceo tim uvatim ulti i ništa. To je to, dobro, šta da se radi, nekad pobediš, nekad izgubiš. Nekad pobediš, uglavnom izgubiš. A šta je ovo sa Amerika, ima šta kažu. 12 ubistava, 2 smrti. Mekanik stvaja u 25. Ovo je 10 ubistava, 4 smrti. Ovo je Fido, 9 smrti, 8 smrti, 9. Slao sam 2 ladno, 2 puta umra. A ovi svi, ono 4 puta najviše. Request to join party, ili ima report? Gde je report? Gde ga reportujem? Aha, ima, ima, vidi, vidi. Report a player. Spam, harassment, real life threat. Inappropriate name, cheating. Neću da cheating, čekaj, čekaj. Harassment. A nije ovo me spasa, ili ovo uter, jel tako? Jeste. A nije ovo false start, on je loš bio. Njega ćemo reportovati. Gde, gde, inappropriate name. Ma nećemo, ajde, bili su dobri. Ovo ćemo vidjeti, ovo je Fido, ma i ovo je Fido isto. Nek ćemo da je po, ovo ćemo Diabla. Harassment. Bio je ogroman i jedva sam ga ubio. Govedo jedno. Tako. Ovo me pretvarala u bubu stalno, ovo stvarno me harasovala. Pretvarala me u neku odvratnu bubu. Mamo je. Tako. Ima da ih banuju. Ništa drugari, to je to. Hvala što ste pratili ovaj klip, vidimo se, vratit će biti još epizoda. Ako vam se svidio, jeli, subscribeujte se na kanal, podelite s drugarima i ništa, vidimo se sledeći put u nekom drugom klipu. Pozdrav!